Joj. Ne može više, nije se više, neće tako. Čekaj. E, da. Uiii, sad ćemo sad. Arhitektura to je veliko stvaralaštvo. To su zgrade, kuće, mostovi, tuneli. Prava stvar. I jeste, to je ogledalo i države, i društva, i moći, i kreativnosti. Završio sam arhitekturu 2001. godine i odmah nakon toga krenuo da radim. Mislim, da skupim neko iskustvo i da radim po raznim birojima kao mlad arhitekta i kao saradnik na projektima. Došao sam i tako do licence i tako neki prirodan put. Međutim, ovi nisu to bile neke velike prilike, neki veliki poslovi. Zato što je samo osvetljenje 90% onoga što čini arhitekturu, to su kontrasti, senke, volumeni, dubina, to je sve svetlo. Sve se postiže svetlo. Zato sam ja i odabrao tu kao nišu, neko da se bavim time. Čak i u Evropi je jedna vrlo nova struka, a nešto što je vrlo izuzetno važno za projektantsku struku i izuzetno važno za to kako se arhitektura prikazuje i kako enterijeri i eksterijeri izgledaju. Malo učio sam, zatim otišao da uradim specijalizaciju u Firenci. Uglavnom, tim sam se bavio sam i uvek u kontaktu sa ljudima iz struke u celom svetu, Evropi, naročito preko ove organizacije za profesionalno udruženje projektanata osvetljenja. Te smo se tako jednom dvaput godišnje viđali koje kude po nekim seminarima, sajmovima i tu je bilo prilike da se stvarno pokupi iskustvo, da se stekne neko novo znanje, da se razmene kontakti, da se vidi šta je novo i da se onda to donese ovde i primeni opet ovde sa ljudima koji su i entuzijasti i naučnici i ljudi dobre volje, da bi se tek došlo do pravih projekata, do pravih realizacija kojih je kasnije bilo. Stvaralaštvo kao svako stvaralaštvo, znaš kako je, znaš, nekad radiš stvari koje su više tehničke prirode, nekad radiš nešto što prosto imaš mogućnost da se lično izraziš i da ostaviš nekog ličnog stvaralačkog traga. Bitno je da si u okruženju gde stvari teku koliko toliko nekim normalnim tokom, gde stvari su takve da se stremi kvalitetu. To je ovde situacija ovde u Škotskoj. Ja sam za Srbiju, mislim, tamo sam koliko sam radio već 15 godina. A bilo je pokušaja, mislim, bilo je sve to mnogo teže i ne kažem da je nemoguće, bilo je svetlih momenata. Vrlo intenzivno početo sa osvetljavanjem javnih fasada negde pre, recimo, 7, 8, 9 godina. To je, da kažem, bilo nadležnosti jedne ovde institucije gradske koja je imala da, kao što sve se osvetljavaju parkovi i putevi, tako i fasade. Taj način i ta vrsta i tehnika i estetika te vrste rada je za neki, tako da kažem, savremena shvatanja bilo malo zastarelo i nije to nešto na što se baš treba gledati. Tako da, ali meni je bilo drago da vidim da se to dešava, jer mi je bila potrebna, tako kažem, scena jedna, neko dešavanje gde je osvetljenje važno u gradu. A ja sam sa svoje strane pisao za AG magazin, Arhitektura građevinarstvo, za Brava Kazu, za Enterijer, za Kvart, za Genius Domus, razne časopise stručne i popularne, gde sam uspevao da popularizujem baš upravo struku osvetljenja u arhitekturi i da i negde i stručnoj javnosti, a negde sa druge strane i široj publici približim važnost dobrog osvetljenja, ne samo tehnički, već i estetski i ne samo radi toga da bi nešto bilo osvetljeno, već da bi bilo osmišljeno kako treba. Baš u trenutku kad sam pomislio da je tako scena stvorena i da je sad dobra klima da počne da se radi ovde, ideja mi je bila da budem nezavisni konsultant. Došla je slovenačka firma koja je tako na velika zvona otvorila predstavništvo ovde i donela upravo to znanje o kome govorim, koje je to neko, da kažemo, svetsko znanje. I već na otvaranju njihovog salona i projektantskog biroa mi smo se upoznali i prepoznali
te sam bio poznan da sa njima zajedno idem kroz tu priču i da i postavili su me za ovaj projektanta njihovog biroa za osvetljenje. Te sam sa njima radio, radići sa njima narednih 3,5 godine. Imali smo, da kažemo, tako bitne realizacije zgrada Megatrenda, radili smo projekat osvetljenja ove kule ovde, veliki shopping centar, nekoliko lokala ovde u beton hali, javne fasade, bezbroj poslovnih objekata, prodavnica i stanova i tako. Mnogi objekte u Novom Sadu, Crnoj Gori, po inostranstvu i tako. Mislim da smo za negde 3,5 godine rada, mislim da mi je kroz ruke prošlo, da kažem, 400 projekata, da kažem. Stvarno to je bilo nešto što smo pokušavali punom parom da radimo i bilo je uspešno. Do 2009. kad se stvar raspala. Od 2009. tamo negde sledećih par godina radim samostalno i oslanjam se na privatne kontakte, na ljude koji još nešto rade i investiraju i takvih je sve manje. Dešava se da godinu za godinom prosto vidim da sve manje telefona zvoni i sve manje imam kome da se obratim i da gde da nađem posao. I zato negde 2011. godine krećem da se prosto informišem šta to može da se... Mora da se ode negde napolje, ne, došlo je do toga da se pali. Odlazak gleda je neminovnost, znači ja sam to iskusio, ja sam pokušao i sve snage radeći za trojicu da i držeći se noktima za Srbiju da ne odem, znaš, mislim, stvarno. Bio je prvi talas, negde tamo 2000-te, pa su ljudi odlazili 2006-te, pa onda 2000-te tamo 10. Dakle, 3 talasa sam ja stvarno otpratio ljudi gde su se, znaš, kad se vrate, ja sam i dalje tu i onda kao, super da si tu, baš dobro, znaš, kao, baš dobro, to je prava stvar, kao, pa jeste, znaš, a ja sam mislio da je prava stvar. I bila bi prava stvar, znaš, da je bilo moguće ostati, ja mislim. Kad mi dolazi predlog koleginice sa fakulteta kod koje sam gostovao kao predavač, da zapravo je moja šansa u tome da predajem na fakultetu. Gde? Pa u Indiji. Što se meni učinilo veoma neverovatno i potpuno nerealno, jer jeste da sam gostovao kao predavač na tu i tamo na nekim katedrama, ali nisam profesionalac, a još tako daleko, prosto imao sam tu neku malu tremu. Međutim, odlazim za New Delhi, potpisujem ugovor sa fakultetom koji je Singapurski internacionalni fakultet, koji oni imaju fakultete u 35 zemalja istoka, između ostalog u 7 gradova u Indiji. Studenti diplomiraju dobivši australijsku diplomu za dizajn interijera, te odoh tamo i sa ekipom stranih predavača predavao sam indijskim studentima interijer, mnoge predmete, između ostalog i dizajn osvetljenja. I postoji to jedno uverenje da je Indija super napredna zemlja, evo skoro su lansirali tu raketu i šta ja znam, poznati su po tome što tamo prosjeci na ulici imaju mobilne telefone, što je tehnologija dostupna na vrlo čudan način. Vi mislite sad, možda je to sad robotizovano, sad ne, nije. Vrlo je primitivna radna snaga, osnovni procesi su veoma primitivni, a napredna tehnologija je veoma napredna. Tako da, to kažem, živi se možda i 50 godina u prošlosti i 50 godina u budućnosti u isto vreme. Pošto je to internacionalni fakultet gde se dobija internacionalna diploma, obično biste poslali svoje dete negdje u inostranstvo, u Australiju da studira i tako dalje, to su veliki troškovi. A ovo je napravljeno da je fakultet došao u Indiju, tako da je malo tako poskuplji i deca su pak malo razmažena. Studenti u Indiji su... Prva stvar koju sam zapazio je da su izuzetno lepo vaspitani. Znači, to je jedno kućno vaspitanje. Od toga da se poštuju roditelji, baba i deda, stariji, a o profesorima da ne govorim. Tako da sa disciplinom problema nije bilo. Toliko je bilo, to je jedna prijatna atmosfera da smo uspevali da se i šalimo i mislim da sam ih naučio šta je to sarkazam i srpski humor. I mislim da su to odlično prihvatili, trebalo je malo vremena, ali talentovani su bar jedno 20% njih. Recimo kad hoćete da platite struju i sad
odlazite u elektrodistribuciju koja je onako jedna sakrivena kućica negdje u nekom dvorištu, kao skretničarska kućica na železnici, i u kojoj nema struje, ništa ne radi, ne radi svetlo, čekate ispred u nekoj prašini sa još par ljudi da dođe svetlo, da se ta jedna sijalica upali kako bi čovjek video te papire, a unutra iz tame žmirka R2D2, jedan robot sa plavim i crvenim lampicama, iako nema struje. To je neka svemirska naprava, gde tek kad dođe struja, vi vidite zapravo to je jedna nezavisna robotizovana centrala smeštena u taj polupoljski WC. Od prvog dana dolazite negde gde nebo više nije plavo, već je žuto, zato što se sva prašina digla u nebo, i gde nema mira i nema tišina, jer je buka potpuno prisutna i sve okupira grad. To je buka od saobraćaja koji je neverovatan. Svako želi da stavi do znanja da je prisutan svojim trubljenjem, tako da je to jedna onako vreva pomešano sa mirisima ulične hrane koji vas odmah obore sa nogu i kažete da je to zapravo, taj vazduh se više ne diše, taj se vazduh jede. I zatim prenaseljenost, ta količina, ta brojnost ljudi na ulicama koji jedni se voze gore metroima, drugi negde između nekim autobusima gde vise iz njih, treći automobilima, četvrti rikšama, motorima, peti na biciklama, šesti puze, sedmi kleče, osmi leže i prose. I to je tako jedna saobraćajna struktura koja je u tih nekih 10 slojeva, gde se stvarno i prepoznaje to jedno najveća raslojenost koju sam ikada video bilo gde u svetu, gde jedan rupi, jedan rupi ima vrednost za nekoga novčanu da kupi obrok na železničkoj stanici, a gde jedan bilion rupija za nekoga ima vrednost čisto da se potroši na nešto što je za pokazivanje, i sve između, svi nivoji između su tu prisutni. Video sam dakle najviše slojeve društva, kako se školuju i kako prosto imaju odnos prema školstvu, a i one najniže. Gledao sam da pokažem mojim studentima da dok odrastaju znaju da nisu sami na svetu. Tako da smo otišli u jedan taj slam, onako jedno vrlo neugledno mesto za stanovanje, gde je bila skupina nekih možda par desetina hiljada ljudi iz nekih raseljenih krajeva koji su se tu nastanili. I sad, to su vrlo neuslovni uslovi života, tu nema ni kanalizacije, to su vrlo mali neki mali udžerice, tako da. Međutim, škola je važna i onda prosto najnižim slojevima društva deca se uče šta su mogućnosti i uče se da nauče kako da žele i kako da streme, ali znamo, to su te kaste i tamo nema mešanja i koji si kaste rođen, kako ćeš da završiš životni vek. Ta grad je počeo da se, ima veliku tradiciju još istorije od mogulskih carstava na ovamo, i onda tu jednu veliku socijalističku istoriju i zatim sve do kapitalizma, koji je sad ovde, kažem, neka rana faza. Vidio sam tamo kako se gradi, šetao sam ulicama i sad ta gradilišta otvorena, naravno, to su ljudi grade tamo, grade kuće, ruše grade. Toliko je taj sistem gradnje primitivan i opasan, da to ne može se opiše rečima. To se kopa vrlo primitivnim sredstvima, ne obezbeđuju se ti iskopi. Uglavnom na gradilištima rade žene, nose posude sa peskom i sa ciglama na glavi, i to tako po celom gradilištu. Ne postoji jedna stvar, a to je očuvanje baštine i očuvanje arhitekture. Dakle, da od 7 tvrđava koje imaju, ni jedna nije ni pod kakvom zaštitom. Jedna istorijska zgrada se ne čuva, niti se renovira. To su fasade koje otpadaju. Nove zgrade, kad se grade, do pola dok se zgrada izgradi, taj početni deo je već star. Život nema veliku vrednost u Indiji i da je za neke ljude vrlo zamenjiva stvar. Evo, nalazimo se u firmi Arup, gde ja sada radim. Mogu da kažem da je ova firma
tako vrlo uspešna jedna internacionalna firma koja ima, ne znam, valjda od 90 zemalja sveta, svoje predstavništvo, 12-13 hiljada radnika, to su sve inženjeri, ja radim kao konsultant za osvetljenje u arhitekturi. To što je interesantno za ovu firmu je da je ona potpuno u vlasništvu zaposlenih, dakle ne postoji privatni vlasnik firme, što praktično znači da profit, sav profit ide i deli se između zaposlenih. A sad da me pitaš kad sam ono otišao u Nomad i sad kad sam evo već gde sam, sad bih mogao ceo život ovako da naš idem tamo i vamo i da menjam gradove i države, jezike i to. Jer kao znaš, ako ne može jedno, onda kao ajde makar ovo drugo punom snagom. Tako da mi je sad potpuno to kao normalno, znaš, sad sam ovde, sad sam negde drugde i bit ću možda negde, ne znam. Tako da su i planovi takvi, znaš, otvoreni za sve. Koliko god da mi je bilo lepo i uzbudljivo da ostajem u Srbiji i da kao neke prepreke prelazim, toliko mi je sad isto tako uzbudljivo i interesantno da prelazim neke druge prepreke koje kude, znaš. Mislim stvarno na kraju da je to obzirom kako smo istorijski tako nešto zaglavljeni, da je to neminovnost, tako čovek prosto hoće da, ne znam, da se ostvari. Evo recimo prvi projekat kad mi je došao da radim, ja sam to onako uzeo kao ajde sad o ruk i krenuo od koncept dizajna preko ideje i pa sve do razrede i detalja i razradio prosto projekat od začetka do izvođenja, do detalja. Međutim, kad je to došlo na pregled kod mojih kolega, oni su mi rekli pa dobro, ovo što si, ne znam, što si crtao, ove tehničke crteže, nisi trebao. Pa rekao, dobro, kako nisam trebao, šta je trebalo? Pa imamo crtače koji tu, znaš, ti samo markiraš pozicije, crtači, posle AutoCAD crtači to razrede. Dobro, rekao. Pa dobro, rekao, evo ja sam onda napravio portfolio od idejnih skica i grafika. Pa nisi trebao ni to ti da radiš, nije trebalo. Imamo grafičke dizajnere kojima prosto samo skiciraš i objasniš šta i onda oni su to. Nisi trebao da se time baviš, nema potrebe. Rekao, dobro, da, drugi put, znam da drugi put. Ali evo, uradio sam ove proračune, svetlosne ovde, i to. Pa nisi trebao te svetlosne proračune da radiš, jer imamo malo junior inženjere koji jednostavno to oni rade i to nema potrebe, samo i okreneš telefon, zamoliš, oni će to da uredi za tebe. Dobro, rekao, pa šta sam onda, šta je trebalo ja da radim? Pa kaže, ti samo high level thinking, znači visoko umno razmišljenje. A to znači, dođi do ideje, neka to bude originalna ideja, dobro je zapakuj, dobro je objasni i organizuj ostatak posla. Skakali smo sad pa smo se zadihali malo. Dakle, vezano za svetlo u arhitekturi, znaš, i tu struku koju sam odabrao, to je ispalo dobro sad, za sad je super. Zato što, dok sam bio na faksu, vidio sam da će nas biti hiljade arhitekata, znaš, i da ti da bi bio u nekom vrhu, da bi došao do dobrih klijenata i dobrog posla, ti moraš da budeš odabran, znaš, i to je stvarno, to su retki. A meni je ova uska niša za koju sam se opredelio, ovo osvetljenje, dalo tu priliku da evo danas budem u društvu stvarno top arhitekata, znaš, svetskih i da ih konsultujem. Znači, ne da radim za njih, nego da sedim s njima za stolom i da pričamo o osvetljenju i da
da im prosto nudim rešenja, poboljšanja i da ovaj, radimo nekako tako da na ravnoj nozi, znaš. Tako je to dobar osjećaj, znaš. Posle jedno dve godine pauze u radu, u osvetljenju, ja sam došao do saznanja da je zapravo sad sve LED osvetljenje. Dakle, uopšte se više ne koriste standardne sijalice, a čak ni ove števne fluo sijalice. Dakle, sve je LED. Dobro. Sljedeći korak, o čemu se razmišlja, šta je to neko visoko stepeno razmišljanje, to je kako rasvetu učiniti čovekomernom. Šta je to čovekomernost? Šta je to u prirodi čoveka? Pa se onda tu vrše razne istraživanja, ispitivanja u medicini. Kako promena temperature svetla i boje svetla utiče na čovekov bioritam. Društveno uređenje u kojem smo rođeni, komunizam i onda tu tranziciju, socijalističko društvo ima tu tranziciju posle privatizacije i to sve. Pa raslojenost društva u Indiji i raslojenost društva ovde. Ima jedna onako dosta solidna zajednička nit svemu tome, a to je da su ove stvari dosta inertne, eto, da se društvo ne menja tako brzo i da ljudi dosta žive pod nekim shvatanjima koje su nasleđene i stvar tradicije i stvar na kraju krajeva i stvar kulture. Pošto postoji sad ovo sve veće i veće deljenje informacija, informacije su sve više i više dostupne i govori se o tome internet svega i sve više i više su u tehnologiju osvetljenja uključene i tehnologije komunikacije. Dakle, sad izvori svetla komuniciraju jedni sa drugima, izvori svetla postaju novi Wi-Fi, izvori svetla prikupljaju informacije. Dakle, izvori svetla su sve osim izvora svetla. I sad mi gledamo kako je to, opet, ne pravimo od toga neki tehnološki, da kažem, ajde sad je sve moguće tehnološki, hajde sad sve da radimo, nego prosto da vidimo šta je to opet čoveku bitno i onda ulazimo i u te neke sociološka istraživanja, da vidimo kako za pojedine sociološke grupe, šta im je bitno. Leo je sad krenuo u obdanište i idemo tu, to je tu u kraju i tu deca, sva deca iz kraja idu tu, taj vrtić. To je jedna kuća, onako viktorijanska, 300 godina stara, malo mračno, neadekvatno, ali improvizovano, renovirano i priredeno svrsi za decu. Ne kažem, osoblje je stvarno divno i lepo se bave ovom decom, ali nekako uvijek ostaje to neko poređenje sa ovim što smo mi nekako imali kad smo bili mali deca. Jer u svakom bloku kod nas, bloku zgrada, ti si imao obdanište koje je bilo izgrađeno za tu svrhu. Dakle, to je bila građevina sa velikim prozorima i kisonima, toplim podovima, centralnim grejanjem, salama za fizkulturu, salama za priredbe, velikim hodnicima, kuhinjom. Personalizacija svetla, to jest da pokušavamo da napravimo i da koristimo takve sisteme koji omogućavaju da korisnik može da ih prilagodi svojim potrebama. Ali da to opet bude na način koji nije sad da neko mora da bude programer da bi to radio, nego da to opet bude intuitivno i dirigovano nekim opet ljudskim ponašanjem. Kad dođem u Beograd, vidim da je još prljaviji i još više oštećen i ruiniran nego što je bio i da nema nekog plana dobro da se nešto dobro polako domaćinski radi. Jer radi ko što hoće i prosto ne radi se pametno i ne mora to da bude, ne znam, super stručno i ne znam kakvom nivou, ali da se makar čovek
pošteno odnose prema svojoj imovini i svojoj zemlji, to bi bilo dovoljno, mislim, da se bi ovaj, i Srbija da se ovaj, koliko toliko ide nekim svojim tokom, pa sad ne mora to nikada postane raj na zemlji. Ja verujem da sam za vreme dok sam ovde boravio i radio sve što sam radio, mislim radio baš za trojicu, onako da kažem, jer mi nije mrzalo, to je bio, volim svoj posao i nije mi teško, a i verovao sam prosto da je potrebno raditi za trojicu ako hoće čovjek da živi ovde kao jedan. Ovo je Leo Stojićević, naš dragi novi član, i on će za 10 dana da napuni godinu dana, a već dosta toga zna za svoje godine. On se rodio u Edinburgu, jeste, a svoj prvi rođendan će da proslavi u Čileu. A učimo srpski i učimo, jeste, znamo da kažemo tata, to je dovoljno.